Dobar dan, pošto je šporet? Šporet je cenim po 15.000, ima dva. 15.000, jel? Ja, po 15. A imaš dva, jel? Dva ima. O, vidi stvarno. Šta je ovo? A nije, ovo je neka kreka, šta je ovo? Nije, kom šporet. A? Jo, kao uložak za piljevinu, gledaj. Da, ne, posude. Posude? Ja, možeš da ložiš piljevinu i drva, šta god ima. E, to je dobro. Šta god ima, jednu dobro. Puniš, ujutru imaš do uveče. Čija je i to? I jednu do uveče. Čija je marka, ne znaš? Ne. Pa dobro izgleda očuvano, ko novo? Lepo, da vidiš, pa nije ko novo. Nego je novo, a? Ne. Čije da je? Ekstra, čoveče. Sa termostatom da peče. O, to je ekstra. A jel može da ide na drva? Sve, šta god imaš. Šta god imaš, a? Da, šta god imaš. Ali i drva stavljaš ovde u ovu posudu? Moraš u posudu. Ne moraš u posudu, bez da. Posude. Ne možeš.